Sve bolje ide. Loše dana, ima. Treba se veseliti sve. Koliko god. Nisam ti ja dao, uzeo si.
mogu ja da stignem sa vama, a? Yes! A da... Svetar! Moja prva asocijacija na rat. Imao sam 7 godina i želja mi je bila da celu sobu oblepim posterima poznatih sportista. Skup je dovoljno krenuo u akciju. Zovem Ćaleta da mi pomogne. I tako lepimo nas dvojica postere, kad dođe na red košarkaš Toni Kukuč. Ćale me pita šta će ti taj poster kad je Toni Kukuč Hrvat. I ja sklonim bez pogovora. Sutra dan, došla i Kevi i Ćaleta u posetu porodični prijatelji. Naravno, ja se odmah tu nacrtam jer sam obožavao da prisluškujem starije. Usput kao gledam TV, kad na ekranu Toni Kukuč. Tata, eno ga Toni Kukuč, ona Hrvatina što si rekao da skinem njegov poster. Tajac. Ćale me pretesteriše pogledom i ja shvatim da treba da odem u svoju sobu. Otišli prijatelji, dolazi Ćale, znam ja nešto sa neštima. Slušaj, Lazo, nisi smeo ono da kažeš. Što? Čika, Ivan je Hrvat. Ćo, da li da... Znam, ja sam kriv, nije trebalo ja tebi ono da kažem. Izvini, ne znam šta me spopalo, valjda me pogodilo što me se država raspala. Ali u svakom slučaju zaborav. A ja to baš i nisam mogao da zaboravim. Bože pravedni što spase od propasti do sada, čuj mi oca naše glase i do sada budi spas. Budi spas! Moćnom rukom vodi, brani budućnosti srpske vrat. Bože spasi, Bože rani srpske zemlje, srpski rod. Bože spasi, Bože rani srpske zemlje, srpski rod. Bože srcu vraću rožu, na zlati čoča rod. Slobodni čeko razvrađu, a najjači srpsko grad. Ne, ne srpsko, priste grani, bratke slavi, vrate plod. Bože spasi, Bože rani srpske zemlje. Sve do trenera zvali prve noge planete, ali ne zbog dobre igre, nego i zbog smrdljivih nogu. Noć pred firmom utakmicu, na kućnu adresu stiglo mi je preteće pismo, sastavljeno od novinskih slova. Rekli su mi da će me ubiti ako budem dobro igrao. Završila se utakmica rezultatom 1-0. Ja sam bio strelac odlučujućeg gola. Dva dana kasnije, posle te utakmice, pratio sam devojku do stana, dva bloka niže ispod njenog stana. Sačekali su me neki momci sa fantomkama i bejzbol palicama. I sledeće čega se sećam je mračna prostorija, obris nekog čoveka koji je pušio, čini mi se, kubansku cigaru i vrteo neki novčić. Pitao me, mali, vidim, voliš da se igraš?
ali ovog puta ću ti ja biti sudija. Kaži mi, pismo ili glava? Pismo leva, glava desna. Ja sam čuto, a oni su odgovorili rafalom udaraca po mojoj glavi. I kad su završili, verovatno sam ja u tom bolu rekao ja o glava, a onda su rekli samo bravo mali, dobar izbor. Prekinuli su i kad se sve završilo, rekli su mi, evo, da će ti smrviti samo jedna. Ja se izvinjam, da vas pitam samo, gde mogu da pitam za dnevnice i putne troškove? Hvala. Naušnica. Da, moja je. Posljednji put sam je vidjela za sestrini svoj 12. rođendan. Generacijama unazad daruju ih prvom ženskom djetetu. A sestre i ja smo blizanke. Sjećam se, majka je palila svijeće, a nas dvije smo stavljale svaka po jednu naušnicu kad je neko pokucao. I majka nije uspjela ni da kaže naprijed, a nepoznat čovjek već je bio unutra. Smiješio se, vrtio neki novčić u ruci, možda čak i ovaj. Onda je prišao sestri i meni, stao između nas i počeo nas milovati po kosi. Sestri je rekao da će biti pismo, a meni glava. Bacio je novčić, spretno ga uhvatio i uzeo moju ruku. Tada mi je to ličilo na igru. Izveo me van. U dvorištu je bilo još vojnika. Onda je otvorio vrata tora i ovce su počele istrčavati. Skoro su nas oborile. Gurnuo me unutra. I odjednom nijotkud pojavio se neki sivi miš i protrčao. Prestrašila sam se, stuknula i našla sam se u zagrljaju. Onda je... Završila bi svoje svjedočenje ovdje. Ovo nije običan novčić. Ovo je sudbina. I on pripada jednom malo reći čovjeku. On pripada jednom anđelu. Mom anđelu! Pre tačno 20 godina, nakon jednog mog nastupa u kafani kod dva čekića, čekao me crni muškarac u Sapareo. Vrte u ruci novčić. Ja sam mu prišla. A on mi je rekao, vidiš li ovaj novčić? Pismo ili glava? Ako bude pismo, pustit ću te da prođeš. A ako bude glava? E pa, ako bude glava, onda ćeš biti moja. Pa kažem, dobro, neka bude glava. I on baci. Bude glava. I od tada sam ja njegova žena, a on moj čovjek. Ja ne mogu da verujem da se ja danas nalazim ovdje i da jedno tako krhko, sentimentalno i osjetljivo biće mora da branim za ovakva zlodela na koje ste ga vi osudili. Meni pored njega nikada ništa nije falilo. Dobro, jeste da je on jako retko bio kod kuća, ali radio je stresan posao. I ja kao i svaka žena umem da nerviram i sačekam ga kući, onda ga iznerviram. I još to ja mogu da iznerviram, to niko ne... Ja toliko mogu da iznerviram da bi nekad samo sebe istupala, kamo li on što mi je nekako... Slepa, nisam. Dobro. Jeste. Jeste on mene ponekad tukao. Malo tukao. Ali to je bilo za moje dobro. Verujte mi, jer svaka ta modrica je živi dokaz ljubavi koju on osjećao prema meni. Verujte, ja posle svega toga sam se svaki put osjećala bolje. I ja verujem da vi mene sada jako čudno gledate i da ne možete da me razumete, ali ja se u potpunosti slažem sa jednom kineskom izrekom koja kaže muškarac treba bar jednom u mjesecu dobro da istuče ženu. Jer čak i ako on ne zna zašto, žena sigurno zna, žena sigurno.
puška zanosi ulevo. On mi je to poklonio. To jest, ja sam njemu poklonio. Imali smo 18 godina, znači 80... ne znam, 80 neke. Sećam se, ja u Luna Parku sa nekim društvom i u neko doba zapadne meni za oko gospodin dotični. Jer pa kad se izdvajao, lep, markantan, uobražen, mislim tada je tako delovao. I uzima frajer vazdušnu pušku, onako pun sebe na nišani, opali, promaši. Drugi put, opet promaši. Treći, četvrti, 10 minuta se mukica patio. I ja odlučim da mu priđem. A da probam ja, on se trgne i pogleda mu se onako filmski. Daje on meni pušku, ja uzimam ne skidajući pogled sa njega i te kad sam je namistio kako treba, spustim pogled na nišan. I sad, pošto sam tada već 10 godina trenirao streljaštvo, mislim posle bio državni prvak, shvatim da puška nije dobro nacentrirana, da zanosi ulevo. Nikakav problem. Namistim kako treba, opalim, hop, isprve. Uzimam mu ovu nagradu, kao da se ništa nije desilo. I sad ja vidim, unutra ima neki sunđer. Meni prorade klikeri. Izvadim hemijsku olovku i krenem da mu pišem po svetu. Perifernim vidom shvatim da me frajer posmatra. Ali ja ga ne konstatujem. Napišem, vratim, izvoli. On se opet trgne i sad ne zna šta će. Topi se. I vi vidite kako se jedan mačo frajer pretvara Mecu do obrića. A ne da se. Vodim te na urmašice. To su bile najlepše urmašice u mom životu. Da. Sljedeća scena. On vadi, pa ne znam, možda baš i ovaj novčić. I onako nespretno ga mota po prstima i pita me onako šmekerski, pismo ili glava? Čekaj. Šta? Pismo ili glava? A šta će biti ako bude glava? Ti ćeš moj. Glava. I on baci. Hop. Glava. Ja nežnije, pažljivije stvorenje nikada nisam sreo. A opet, osjećao bih se tako sigurno kada bi me čvrsto prigrlio. Vi ovdje tvrdite da je on silovao. Žene? To ne verujem. Ja imam gelep još i dan su glavi. Ne mogu mi ga izvaditi jer se nalazi ispod žica koji je za desnu stranu, za mimiku desne strane lice. Što se tiče fizičkog ranjavanja, ne znam, ja na to ne gledam tako, ja na to gledam nekako. Gledam na to kao sitnica naspram toga što su ljudi izgubili ruke, noge, jezik. Bio sam oženjen od 96. do 99. Svoju bivšu suprugu sam 2-3 puta namjerno ili namjerno, ne znam, pokušao udaviti u snu, jer sam imao, što sad ljudi kažu, PTSD. Nikada nisam uzimao nikakve tablete. Jesam nekad i mama da, a Paurin. Ona kaže, to je veselica. Pa ljepše zaspi i naspavam se. Bilo je tu i tamo par tuča. Ali u jednom trenutku staneš kad faktički, ako nastaviš, ubiješ čovjeka. Onda staneš. Oružje i dozvolu imam, ali ga ne nosim jer bih pucao. Ima dobrih i loših stvari, pokazalo se. Jedino dobro u svemu tome je što vidiš ko su bili ljudi, a ko ne ljudi. Te do sam? E, dobro. Još jedan dvoje. Šta je to? A,
Hajde. Šta ćemo da radimo, a? Kad već ne znaš da ideš. Hajde, hajde. Ništa, hoćemo ovu... Da uzmemo ovaj moj datum. 28. jun 1389. godine Kosovska bitka. Može. Znaš šta, ja sam nešto kontrolovan na onaj... taj datum, ono... Ne znam, nekako mi... Ne leži, znaš, ono... Nekako mi je... To je ono bilo. Prije 6. kusur godina. Pa dobro, zar nam nisu rekli da uzmemo neki datum koji je jako značajan i bitan za istoriju našeg naroda i da govorimo ne u svoje ime, nego ime našeg naroda, šta naš narod misli o tom datumu? Pa jeste, Bona, ali pradavno bilo, ko zna šta je tamo bilo? Ja znam šta je tamo bilo, sve ću ti objasniti. Ti znaš, tebi 600 godina, pa ti znaš, gde pa? Sve ću ti objasniti, ti samo stoji, ništa ne bude radiš. Evo, šta? 28. jun 1389. godine, Kosovska bitka. Kosovo polje. Sa jedne strane Turci, sa druge strane Srbi. Kreću jedni na drugi. Srbi odnose pobedu. Srbi kreću dalje... Šta odnose? Pobedu. Kako ona pobeda odnose sebe? Pa znaš li ti da ta bitka nije upisana u analima turske vojske? Znaš ti to? Krenuli Turci ovako preko polja nešto, Srba se tamo pobunili, ovi požandarali i nastavili dalje. Pa nije to bitka bila, incident bio. Halo, šta ste vas objedili? Htjela sam da kažem da Srbi drugačije gledaju na pobedu i poraz od Turaka. Prosto, sačekaj, sve ću ti objasniti, samo. Knez Lazar, vrhovni srpski vojskovođa u to vrijeme, verovatno si čuo za njega, sazvao je kneže uveče. I sad to je bio jedan veliki sto i vrhovne vojskovođe iz tog vremena su svuda tuda posedale. To je bio Kosačić Ivan, Toplica Milan, Vuk Branković, Miloš Obilić, razumeš? I onda se knez Lazar prekrstio, uzeo je čašu vina, uzeo je komad hleba, uzeo i dobro pozadine nije išlo tebe, molim tebe, blagoslovi, to je što dok su oni uzimali, razumeš, hleb i vino, prekrstili se i svesno krenuli u smrt, razumeš? Oni su imali ideju o nebeskoj Srbiji i zato je ta pobjeda... Kakva ona nebeska Srbija, ona, kakav Toplica, kakav Vuk, šta ti ima? Pa ko je, jesi to film gledao, ne, ko je to režirao, Kusma, jel? Šta je to? Zašto me ne pustiš da ti ne slušaš ti mene uopšte? Evo slušam. Smiri se, šta je to? Evo, mirim. I nisam gledala na filmu, to je sve zapisao lepo Filip Višnjić, slepi srpski pesnik. Kako će ona slijepa zapisati? Što, kako će zapisati? Šta, uzeo Nokiju pa snimio pa stavio na YouTube, jel? Šta, pa tiktafon snimio? Kako će ona slijepa zapisati, šta ti? Dobro, čovjek je seo, čuo, video lepo i zapisao. Vidio, slijepa si vidio. Video, seo je i zapisao. Ne znam zašto odjedno mi Turci odjedno svojatate toliko sam... Mi Turci! Mi Turci, jel? Nisam. Jel? Ti hoćeš da kažeš mi Bosanci smo... Pa to tvoj narod misli o nama, pa... Da smo mi Turci, jel? Pa Bona, pa znaš, šta Bona, pa znaš li ti Bona kad su Turci krenuli na Balkan? Pa šta si kaj ti sada? Kad su Turci krenuli na Balkan, pa prvo su ušli u Srbiju, pa su onda ušli u BiH. Kad se povlačili, pa iz BiH se povukli u Srbiju, pa prišli su, dva dana su više ti Turci bili u Srbiji nego u BiH. I ti mene nazivaš Turčinom, jel? Pa kad bi ja tebe nazvao Bugarkom, jel kako da? Bugarko jedan! Nemoj da me zoveš Bugarkom! Što? Vidiš kako je? Ja sam samo mislila da se vi ste vere, ne znam u čemu je problem. Vi ste vere? Pa što ne zoveš Arapinom nego Turčinom, Bona? Pa znaš ti, Bona, koliko su Turci izgradili vašu